Da li je porodica Popović iz Rabrovice, sela koja se nalazi nedaleko od Valjeva, u svom dvorištu iskopala top iz 16. veka, znaće se za par dana. Naime, oni su izvodili radove na svom imanju oko pomoćnog objekta kako bi uradili drenažu. Tokom kopanja kanala naišli su na deo predmeta, tačnije cevi, za koju nisu mogli da utvrde poreklo. Pozvali su nadležne kako bi se ustanovilo, radili se o značajnom predmetu za arheologe i istoričare. Na prvi pogled i pregledom na internetu cev koja viri iz zemlje liči na top, kažu članovi ove porodice, ali ostavljaju stručnjacima da utvrde o čemu se tačno radi. Savesno su obustavili radove i sačekaće nadležne da nastave kopanje kako bi se otkrila cela cev. U subotu smo izvodili ovde radove, hteli smo oko zgrade drenaž da pravimo i pronašli smo neku cev. E sad mi smo to prijavili, ako je od nekog značaja da dođe ekipa da pogleda, iskopa i šta ja znam, da bi mi mogli da produžimo radove, ako nije ništa. Mi smo kroz tu cev stavljali drugu cev, negde oko 2,80-2,90 i to je prozor sa kašikom od bagera, nije moglo da se pomeri, nije moglo da se izvadi i mi sad smatramo da je to možda i nešto od značaja za grad, za muzej, za bilo šta, pa onda smo zato i prijavili ako nešto je značajno, da se to pogleda, da se iskopa i da bi mi mogli nastaviti rad. Tu su dolazili mnogi meštani i pogledali, šta ja znam, i komšije su dale predlog da se to ne radi dalje, da ipak neko stručni to pogleda, da neki nadzor vidi na tome. Članovi porodice prenose da meštani i oni nemaju nikakve informacije o čemu bi moglo da se radi i da im preci ništa oko toga nisu pričali, ali napominju da je pored njihove kuće nekada prolazio za istoriju značajan regionalni put. Na teren je izašao i direktor Valjevskog muzeja. Na prvom mjestu bih htio da pohvalim porodicu Popović iz Divaca na visokoj svesti. Ljudi često nešto nađu, pa zbog brzine radova to zabašure, ne prijave, zakopaju i puno toga što bi moglo da se otkrije ne bude otkriveno. Znači, njima zaista svaka čast na ovom gestu što su obavestili i muzej. Sad sam ja upravo obavestio i kolege iz Zavoda zaštite spomenika kulture, tako da ćemo ovih dana zajednički tim Valjevskog zavoda i muzeja doći da konkretno vidimo. Iskopano je samo nekih 35 cm neke cevi koja je veoma zanimljiva, ali zaista dok se ne iskopa sve, teško je bilo šta konkretno unapred reći.